Dobrodošli u učenje doktora Gregorija Graboja. Naša današnja tema je gde se nalazi informacija bolesti u telu čoveka. Kada znate gde se nalazi ta informacija, ona je obično koncentrovana, vi možete vrlo lako da je udaljite iz svog tela i da ozdravite. Pa to možete uraditi kako za sebe, tako i za druge, ali naravno kada naučite kako se to može uraditi. Upis za licencu je krenuo i možete se prijaviti. Prethodno popunite upitnik sa ovoga linka. Znanje koje ćete dobiti menja i vas i vaš život iz korena. Vi postajete konstantno srećna osoba koja može sve da stvori i normira u svom životu i u životu svoje porodice i naravno da date veliki doprinos ovom svetu. Link je ovde, a imaćete ga i ispod ovoga klipa. Dakle, sad radimo citate iz strukturizacije svesti 15. Što se tiče ovih seminara strukturizacije svesti, njih ima ukupno 21. I ovaj 15. seminar se zove Tehnologija upravljanja informacijom koja se može opaziti fizičkim organima opažanja. To je hoće Grbovoj da kaže da se može opaziti i vidom i sluhom i organima koji su zaduženi za osjećaj. Pitanje koje je bilo postavljeno doktoru Grbovoju na ovom seminaru je kako obnoviti, odnosno vas postaviti prekinuta nervna vlakna u kičmenom stubu koja su odgovorna za kretanje nogu. Upravljanjem je moguće izdvojiti oblast, kaže Grabovoj, koja odgovara informaciji koja reguliše kretanje nogu. Ako posmatramo kičmeni stub, savetujem da se razmotri čitava informacija i da se razmotri šta tamo treba uraditi u čitavoj informaciji sveta, u ovom slučaju šta je tamo potrebno preobraziti da bi se uspostavilo kretanje nogu, a zatim povezati ova dva nivoa. Dakle, on je ovaj slučaj detaljno razmotrio u ovom seminaru i rekao je da čitav taj postupak koji se primenjuje za ovo konkretno pitanje i konkretnu oblast može se primeniti na bilo koju drugu bolest. On kaže, vi imate zadatak da prodijagnostikujete gde se uopšte nalazi informacija anomalije. Onda informacije po pravilu bivaju tačkaste i male, kao u arhivi. Znači, vi se pitate gde je informacija anomalije. Informacija anomalije, vidjet ćete, možete da je vidite samo u jednoj ćeliji. Ne morate obuhvatiti ceo organ ili celo telo. I lakše ćete raditi samo sa jednom ćelijom. U sadržaju arhive, kaže Grbovoj, one su ponekad veoma guste, to jest ako se postavi pitanje gde je uopšte sadržana informacija ove anomalije koja pravi problem sa kretanjem nogu, onda sam ja u ovom slučaju posmatrao jednu konkretnu ćeliju koja se nalazi u palcu desne noge, ali prešavši iz sistema duhovne organizacije strukture tela. Dakle, vi isto tako možete da posmatrate samo jednu konkretnu ćeliju povodom, recimo, neke bolesti koju hoćete da uklonite iz svog tela i tada će se videti da su te informacije tačkaste, male, kao u arhivi, a vi u stvari radite samo sa jednom jedinom ćelijom. Kada uklonite tu informaciju bolesti, onda treba i tu ćeliju u kojoj je bila informacija bolesti, nju treba isceliti. Dakle, i tu ćeliju treba obnoviti. On kaže, beskonačni pristup iz duhovne osnove uvek se po pravilu projektuju
u tapskasti sistem, zato što koncentracija duha sabira ćelije, a u osnovi funkcionalnost duhovne strukture je u osnovi normirana i zato se negativna komponenta uvek sabira u veoma maloj fizičkoj zapremi i to može biti samo u jednoj ćeliji. Recimo, vi radite kroz polje makrospasenja i radili ste neke tehnologije do sada i konkretno, ako uvek radite kroz polje makrospasenja, to je ta duhovna osnova koja ima beskonačan pristup. I kada vi tako radite, onda koncentracija duha sabira ćelije. Dakle, funkcionalnost duhovne strukture je u osnovi u normi, normirana je. E zato negativna komponenta se može sabrati u veoma maloj fizičkoj zapremini i to može biti samo u jednoj ćeliji. I kada ulazite u datu ćeliju, onda možete još i da je obnovite, jer ona fizički nije normalna. Nije normalna zato što u sebi sadrži informaciju bolesti. Zato je potrebno nju normirati, kao što sam malo čas rekla. I to će biti jasno iz dijagnostike, iz posledice, kaže Grbavoj. Zato što ste joj prišli, spojuši ova dva nivoa. Znači, koja su to dva nivoa? Rekli smo, to je čitava informacija sveta, no, normirana čitava informacija sveta, znači to je on rad za makrospasenje svih, tamo gde je norma za sve. I druga informacija je bila kretanje nogu u ovom slučaju, odnosno šta treba uraditi u toj čitavoj informaciji sveta da bi se uspostavilo kretanje nogu. Danas Grabovoj često uči kroz neke svoje druge seminare da recimo radimo na normiranju moguće eksplozije neke atomske centrale i da odmah svetlost te norme usmerimo na isceljenje svog organa ili organa neke druge osobe i da tu držimo koncentraciju onoliko dugo koliko je potrebno. Njemu je potrebno bukvalno minut, dva, nama će možda biti potrebno i pola sata, sat vremena, ali to treba odraditi jednom, pravilno, i da dobijete rezultat. Ja pravo da vam kažem, nisam više nešto pristalica da se nešto ponavlja 100 puta, 1000 puta. Iz početka je to bilo potrebno da se sve struktuira, da se koncentracija svetlosti u našoj svesti zadrži i da naša svetlost bude, da naša svest bude obasjena svetlošću rešenja. I to je bilo potrebno. Međutim, oni koji su prošli mnoge obuke već sada dolaze do toga da iz jednog jedinog upravljanja, tog koncentrovanog, jakog upravljanja, duboke vere u sebe, u Boga i u svoje rezultate, da odrade jednom upravljanje i da dobiju rezultat. Da li će to upravljanje jednom trajati 2 minuta, 20 minuta ili duže, to već zavisi od svake osobe ponaosob i koliko je na sebi radila, lično na svom ličnom razvoju, koliko je upravljala za spas celog sveta i koliko je u stvari bila u jedinstvu sa Bogom i sa ovim istinitim znanjima, gde svaki čovek treba da bude slobodan u potpunosti iz čitavog ovog matriksa u kojem još uvek živimo. Dakle, ova materija strukturizacije svesti jeste obimna. Možete se prijaviti na obuku strukturizacije svesti i naučit ćete kako sve da normirate korak po korak. Prijava ide na +381 60 725 2929 i od septembra kreću nove grupe. Možete se prijaviti već sada i uživati u sticanju novih znanja, jer ta obuka nije naporna. Tu imate 2 puta po 2 sata nedeljno da slušate seminare, odnosno 2 sata slušate i 2 sata je praksa. A posle toga da li ćete vi ponavljati i koliko ćete ponavljati tehnologije, to je već na vama. Ali je bitno da znate da se tu svest bukvalno korak po korak strukturira i kao što ne može dete porasti od
3-4 kilograma kada se rodi za 3 dana, pa da ima 19 godina i da ima recimo 80-90 kilograma. Isto tako, ni ovde ne može strukturizacija svesti da se odradi za 2 dana, za 2 minuta. Potrebno je vreme. Dakle, 21 seminar ukupno ima iz ove oblasti, taj uvodni deo, još to je znači 22 seminara. Pored toga dobijate još i masu seminara na poklon ko uplati celu obuku odjednom. I ja vam je toplo preporučujem ako hoćete sebe da dovedete na nivo znanja da možete sve da normirate. Dakle, ovde ćemo samo uraditi jedan nisačak iz čitave ove tehnologije. Već sam vam rekla da radimo sa čitavom informacijom sveta. Ovde je bila napomena taj drugi nivo kretanja nogu. Dakle, povezuju se ova dva nivoa. Vi možete povezati čitavu informaciju sveta sa, recimo, dobrim radom srca, jetre, mišića ili već šta on je problem trenutno u životu što se tiče zdravlja. I sad gledate šta treba uraditi sa čitavom informacijom sveta da bi se uspostavilo kretanje nogu. Najlakše vam je da radite sa onim što sada znate, a to je da svi imaju zdravo telo pa i vi i držite koncentraciju na makronivou, spajate svoj nivo sa makronivom norme i držite tu koncentraciju minut, dva, onoliko koliko vi mislite da treba, a onda kada ste taj duhovni deo uradili, onda ćete, pošto je koncentracija duha sabira ćelije i vi sada možete negativnu komponentu uvek sabrati u veoma maloj fizičkoj zapremini, jer rekli smo to može biti samo jedna jedina ćelija. I uzmite sad i posmatrajte gde je ta jedna ćelija koja se tiče konkretno neke bolesti kod vas ili kod člana porodice. Znači, spajamo ova dva nivoa. Rekli smo taj makro nivo, da je čitava informacija sveta, gde je sve u normi. Spajamo sa normom vašeg određenog organa. Ovde je bila reč o kretanju nogu, odnosno odsustvo te informacije da je čovek blokiran i da ne može da se kreće. Sad smo spojili ova dva nivoa, obnovite tu ćeliju, prvo se zapitajte gde je to, u kojoj je to ćeliji, u kom delu tela i jasno ćete misao dobiti gde je to, usmerite pažnju na tu ćeliju, obnovite i tu ćeliju i prosto restruktuirajte arhivu negativne informacije. Samo usmerite jaku svetlost belo-srebrne boje i vidjet ćete da tama, ta negativna informacija, ona se raspada pred svetlošću. I ovo se radi jako brzo, za ovo nam je dovoljno da uradimo svi zajedno 1 minut. I hajdite sada ovo uradimo svi zajedničkim snagama, pa posle toga ispod klipa možete napisati kako je prošlo ovo upravljanje. Znači, koncentracija na jednu jedinu ćeliju u oblasti gde vam vaša duša pokaže da je koncentrovana ta negativna informacija i to treba rasfokusirati, restrukturirati. Upravljamo sada.
I na kraju treba da vidite da vaša ćelija sa kojom ste radili zasija srebrno-belom svetlošću i ona je tada u potpunoj normi. Tada možete i da uspostavite komunikaciju sa tom ćelijom i da spoznate nešto više ukoliko vas zanima o samoj toj informaciji bolesti sa kojom ste radili. Dakle, još jednom, na obuku strukturizacije svesti se možete prijaviti na +381 607 25 2929. Nova ponuda Glas srca važeće još par dana, jer su se neki javljali pa su rekli da primaju tek plate prvoga, oko prvoga, da li može da se produži par dana. Evo, mi smo produžili da biste zadržali ove poklone. Posle toga će se ovi pokloni skidati jedan po jedan, jer ovo samo važi za te rane uplate. Zašto ovo radimo? Razlog je jednostavan, treba da bude što više upravljača. Ja zato dajem i knjige, vi plaćate recimo 300 eura, dobijate vrednost od 10.200 eura i individualne sesije i dobijate knjige za 150 eura. Znači, dobijate knjige koje kad se nalaze u vašem domu, one isceljuju i vas, i vaš prostor, i vaše događaje. Znači, važno je nekako da imate ove pakete obuke u kompletu, pa onda svako prihvati od toga koliko može u datom trenutku. Mi smo mnoge imali koji su dolazili na obuku pre par godina, pa onda odu na neke druge stvari, na neke druge duhovne tehnike, ne postignu ništa, pa se opet vrate, pa opet odu, evo i sada su na obukama non stop. Valjda im je sve sazrela i ono što mene oduševljava da baš ti ljudi sada postižu fantastične i velike rezultate. Ja sam Bogu zahvalna na tome, jer svaki upravljač više mnogo zavisi za kolektivnu svest. Mi u grupama redovno upravljamo. Ja radim sa tim grupama, evo sad radimo podmlađivanje, ne 88 nego 100 dana, verovatno će biti više od 100 dana i ta energija grupe je fantastična i to zaista ne može ništa zameniti kada vi vidite svaki dan kako svaki član grupe napreduje. Naravno, pričamo onima koji redovno upravljaju, koji redovno rade i gde se konkretno vide rezultati. E sad, to su neke dugotrajne prakse koje ja nisam u stanju da radim tako non stop. Znači, ponekad uradim za neku grupu, eto tako 100 dana, nekad je bilo i 6 meseci da radim potpuno besplatno, međutim, to je zaista iscrpljujuće jer treba pripremiti taj materijal. Međutim, kada vidim kako ljudi napreduju i koliko se raduju u tom grupnom radu, onda mi zaista ništa nije teško, jer nije to bacanje vremena u vodu, već zaista vidite da se ljudi trude i da postaju upravljači. I to se najbolje videlo u periodu kad su bile ove super ćelijske oluje, kada oni koji zaista upravljaju onako kako treba, to znači svakodnevno, njihova imovina i lokalite gde žive su bili u potpunosti zaštićeni. Znači, upravljanje, njihova vera, rad sa Bogom daje 100% rezultat i to je ono što ja često govorim. Ne učite se upravljanju kad je nevolja, nego se učite pre toga. I onda kad to naučite, onda znate da ste potpuno bezbedni i vi i vaša porodica. Dakle, za ovu ponudu Glas srca možete se prijaviti još par dana da dobijete sve ove poklone i knjige od 150 eura, 5 seminara vrednosti 650 eura. Dobit ćete 21 dan grupne prakse uz pribore PRK1U. Na tim priborima radim ja za celu grupu i naravno kada vidim da nekome je hitno nešto potrebno, onda radim i sa pojedincima. To radim potpuno besplatno dok traje ova obuka. Ovde ćete imati i obuku poklon, obrazovni sistem doktora Grabovoja vrednosti 700 eura. Ovo je jako važno, moraju sa linije života da se skinu 3 godine unazad
i period kada smo se rodili i posle toga da se skinu svi negativni događaji. I naravno da nam se deca rađaju kao večna i srećna i da nemaju živote kao što smo imali mi u polaritetima, već da imaju samo taj jednolinijski svetlosni put ka Bogu. Obuka po knjizi doktora Grabovoja Hajrukulus, to je vrednosti 300 eura i 5 individualnih konsultacija, jedan na jedan dobijate i ovo važi samo još par dana. Dakle, dobijate zaista ogromnu vrednost od 10.200 eura, vi plaćate samo 300 eura, od toga su vam knjige 150 eura. Dakle, prijavite se na uspeh100%@gmail.com ili na +381 60 725 2929. Ja vam želim da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda.